U kafić Darinka, vodi goste u kafić Darinka. Zdravo Sara, kako si? Dakle, Darinka vodi goste u kafić. Da, da, inako mi niko ne bi gospodine Burazor poverovao da, da ovaj, da, nije bitno. Gospodine Marko Burazor, dobar dan. Dobar dan. Jel možemo kažemo književnik? Izašla je knjiga. Pa više sam ekonomista, autor nego književnik. Ali magistar u svakom slučaju. Pa magistar ekonomije. Da, posredstvom gospodice Mitić, eto, imam zadovoljstvo da vas ugostim. Ona obećava da će doći ovde, skinuti se potpuno gola, ali od njeni traga ni glasa, neverovatno. Pa... Rekla nije mogla se spremi u 20 minuta. Dobro, šta da se radi? Imam jednu interesantnu knjigu pred sobom, oko na prvi pogled mi deluje, bar što se tiče samog naslova, Naučite jezik kojim ceo svet govori, neverbalna komunikacija na delu, autor magistar Marko Burazor. Marko, o čemu govori ova knjiga? Pa, knjiga govori o neverbalnoj komunikaciji, to jest kako mi praktično da savladamo neke veštine neverbalne komunikacije, ali da se ne svede sve na govor tela, što se uglavnom obrađuje, nego da se ubace neke, kako, neke elementi kako ostaviti prvi utisak dobar, šta je harizma, šta određeni mir i značaj, zatim, da? Zatim kako oblačenje može da utiče na neku našu percepciju. Jednostavno, osmišljeno bude kao neki priručnik sa dosta slika, duhovito napisan, a da, da svakom bude kao neko lako štivo koje može da pročita za sat i po, jer sad u današnje vreme ljudi jednostavno nemaju živce da pročitaju ni naslove u novinama, kamoli da, da posvete, posvete vreme knjizi od 300-400 strana, tako ovo da je napravljeno da bude baš onako za običnog čoveka. Ne, ovdje još zaista ima puno fascinantnih stvari koje se tiču neverbalne komunikacije, kako prepoznati lažan osmeh, na primjer, to gospodin Gregović stalno ima. Vidim isto interesantno o poremećaju ličnosti, opet gospodin Gregović, narcisoidni poremećaj, piše osnovne karakteristike, potreba za divljenjem, veličanjem i nedostatak osjećanja. Znači, to je klasično ovaj primjer ovdje, tu su i moji saradnici, tako da... inače, kako si ovo magistre proučavao? Mislim... Proučavao sam, to je deo, to je... Prvo se rodila ideja da, da napišem dve knjige. Jedna je o neverbalnoj komunikaciji, druga je o kulturnim razlikama i to je napravljeno kao deo magistarskog rada na ekonomiji, znači neverbalne komunikacije i kulturnih razlika u poslovnim pregovorima, to je poslovne komunikacije. I to je bila osnova iz koje je nastala knjiga, to je dve knjige, od, od toga je jedna upravo imate pred vama, tako da je to trajalo istraživanje nekih godinu i 7-8 meseci i stvarno tu se hteo da ugradim nešto autentično moje, tako da sam iza svake glave sam uradio neko istraživanje među ljudima, anketu, dubinsko istraživanje, šta, koliko ljudi stvarno primenjuju te neke neverbalne znake, neverbalnu komunikaciju, da ne bude sve samo korišćenje stručne literature i navođenje, nego je fokus bio da bude nekako više domaća knjiga. Pošto domaća knjiga iz ove oblasti jednostavno nema. Ima par knjiga iz medicinskog ugla, ali to je to. Ja iz neverbalne komunikacije devojke sa fotografije na ovoj naslovnici knjige gospodina Marko Burazora zaključujem da bi ona želela provedeno popodne sa mnom. Nemaš telefon, ne? Nemam telefon. Da, nisam ni mislio. Da, ali ono što je potpuno interesantno, to je da ovde vidim da Marko, ti si saradnik Japanske agencije za međunarodnu saradnju i kolumnista više specijalizovanih magazina. Pa jesam, sarađivao sam sa JICOM, Japanska internacionalna korporacija, to je nešto slično USAID u Srbiji, i sa njima sam sarađivao kao konsultant zadnjih nekoliko godina i po potrebi i dan danas sarađujemo, a počeo sam, moje putešestvije sa pisanjem je počelo sa ovim magazinom, to je nekada bio vodeći stručni časopis u Srbiji, kasnije se nastavilo kroz neke druge časopise, isto poveze poslovne časopise. Odlično, vrlo dobra knjiga, ostaješ meni, ho?
Naravno. A de, reci mi, Marko, gde može da se kupi ova knjiga? Pa, knjiga je dostupna u svim knjižarama, velikim, i odete u shopping mall, knjižaru, i imate je u odseku popularne psihologije. Dakle, magistar Marko Buraza, naučite jezik koji ceo svijet govori, neverbalna komunikacija na delu. Ja sam iz nekih neformalnih razgovora, samo da rekom što treba dođe da se skine gola, saznao sam da imaš i sajt. Imam sajt koji se zove Merak Online. Čekaj, kako se zove? Merak Online. Da ga nađemo. Je to mora www? Može i bez www, merakonline.com. Odlično, šta je to? Pa to je, koncipirano bude hedonističko-servisni kutak. Znači da možete dobijeti informacije gde su određeni koncerti, gde su pozorišne predstave u svim pozorištima, da pogledate neki recept, ali napisan na nekom, na neki originalan način, da ima kvalitetnih članaka o popularnoj psihologiji, svašta nešto što hrani naše sive ćelije. Tada evo, upravo sada evo stavljam ovde, imamo trenutno 5907 lajkova stranice, to su neki ljudi tu, pa eventualno da možda neko vidi i ode malo na ovaj interesantan, ovo si sam napravio? Da, sam sam napravio, to je trajalo 7-8 meseci, delimično samouk, sa koleginicom jednom sa postdiplomskih studija sa ekonomije, mi smo to krenuli da radimo, ideja je moja, sad ona mi pomaže da to održavam, da bude profesionalno. No da mora svaki dan da se radi. Evo recimo imamo u letnjoj pozornici u Vrnjačkoj banji ko će da svira, to je popuno interesantno što se koncerta u avgustu tiče, modna linija, znači ovde dosta stvari ima zastupljenih i ono, čekaj, to je popuno nešto suprotno u globalu od ovoga što si radio, što se izdavanja knjiga tiče. Pa ovo je, ja sam poprilično spontan i ako mi se rodi ideja, ja trudim se da uradim odmah prvi korak jer onda nema nazad. Ovo se rodila ideja da napravim neko mesto gde će ljudi moći da se izoluju od svakodnevnih dešavanja i da jednostavno imaju taj neki kvalitetni pogled na svet, to jest da imaju 15 minuta da se odmore od svakodnevnice. Da, vidim, tih 15 minuta, tih glavnih u toku dana, to Darinka nema slobodno. Darinka, dajte taj spisak da vidim ko sljedeći gostuje. Tamo na 15 časova i 28 minuta. Marko, hvala puno da si svratio. Hvala vama na pozivu. Jel Darinka bila u redu? On je danas na probnom radu. Dobar dan, da. Ovaj dečko ne je dobio piće. Dajte da vidim. Možete pročitati? Da. Dobro, ovo je, zaista, ako bi mogli samo da popravite malo rukopis Darinka, ovo je potpuno nečitljivo. Kako? Kako mislite? Pa, evo... Nečitljivo. Nečitljivo, evo gospodin Burazor je. Ja se izvinjavam. Ništa, samo malo popravite rukopis. Ovo su svi gosti, a došli na njih 40. 48. Dobro, a vi ste napisali samo tri imena. Hemijska mi malo. Ovoga Milana Petrovića, njega ostavite posljednjeg. Dobro. Jeste? Da. Hoćete Marka Đorđevića sam? E, pozovite Marka Đorđevića. Odmah! Uf, kakve probleme čovjek ima svojim novim zaposlenima, ali zgodne. Pa. Ušla je ovde nepotizmom, to je s protekcijom, Darko Kokoruš je neki njen rođak i onda Darinka Kokoruš, eto, mora ovde da radi, ali tako vam je u cijeloj zemlji, Marko. Vere. Kaže gospodica Mitić da nas sluša. I kaže da je nešto prozivamo, ja stvarno ne znam. Očekivala je više, obećao sam to. Mislite? Niste ništa rekli? Ali u neformalnom razgovoru. Dobro. Idemo na vesti, na reklame, a onda gospodin Marko Đorđević. Još ima Marko.